Danas smo u malo specifičnim okolnostima, ali eto, ipak svečano otvorili naš deseti objekat, deseti aktivni objekat u nekoj našoj nomenklaturi, to je 13. objekat. Objekat je diskontnog tipa, kao i svi objekti koje smo u proteklih 2 do 3 godine otvorili. Eto, kažem, drugi diskont u Vranju, kao i u prvom diskontu na oglednoj stanici, i ovdje će cene biti nešto niže nego u našim marketima Leon Evropa i marketu broj 1. U ovoj prvoj nedjelji otvaranja spremili smo posebnu akciju za sve naše prve kupce od nekih 20 artikala. Biće cene naravno još povoljnije nego što su redovne diskontne cene. Osim toga, danas eto, dočekali smo prve kupce u 4 časova, to su bili naši najstariji kupci. Nakon toga smo napravili jednu pauzu od sat vremena između 7 i 8 zbog dezinfekcije i nastavili smo od 8 i radit ćemo danas do 15 časova. To je inače aktualno radno vreme za vreme vanrednog stanja u svim našim objektima u Vranju. Osim tih eto, prvih poklona za naše prve kupce, u toku današnjeg dana svakog 100. kupca ćemo nagraditi poklon vaučerom od 5000 dinara, dok će eto, 500. kupac dobiti vaučer od 10.000 dinara za kupovinu u ovom našem objektu. I tako dalje, kažem, sve do zatvaranja objekta u 15 časova. U ranim jutarnjim časovima smo imali do nekih stotinak najstarijih kupaca, to se nastavlja eto, sve do sada, velika je gužva, svi su zainteresovani, znaju ko je Leon, ali eto, interesantno im je sve ovo, objekat je lep, prijatan za kupovinu, nadam se da će biti svi naši kupci zadovoljni, da će nam se vraćati, što se kaže. Tako da, eto, od bitnih informacija naglasio bih, nažalost, da zbog vanrednog stanja maksimalan broj kupaca koji mogu u jednom trenutku da bude u objektu je 17. Tako da propuštamo jednostavno kupce, koliko njih izađe iz objekta, toliko sme da uđe. Eto, sugerišemo da se poštuje i odstojanje između kupaca dok čekaju u redu i dok su u našem objektu. Eto, svi se trudimo koliko toliko da se zaštitimo, da kažem, zbog korone.